Na početku je bilo slatko. Htjela je da plati račune jer te voli i želi da se brineš samo za sebe. Rekla ti je da stavi sve na svoje ime jer je tako lakše i praktičnije. Ti si bio sretan što imaš nekoga ko se tako brine o tebi. Ali polako si primijetio da moraš da je pitaš kad hoćeš da kupiš bilo šta. Čak i za kafu sa prijateljima. Počela je da pita za svaki dinar, gdje si bio, šta si radio, zašto ti treba novac baš sada. Tvoja plata odlazi direktno na njen račun, a ona ti daje džeparac kao djetetu. Kad tražiš objašnjenje, ona kaže da si loš sa novcem, da ne znaš da štedeš da bi bez nje propao. I polako shvataš da ne možeš da odeš nigdje bez njenog odobrenja. Ne možeš da kupiš poklon za majku bez njenog znanja. Ne možeš da pozoveš prijatelje na piće jer nemaš pristup vlastitom novcu. Tvoja sloboda je nestala zajedno sa tvojom financijskom nezavisnošću. Jer kad neko kontroliše tvoj novac, on kontroliše tvoj život. I ona to zna. To je bio plan od samog početka. Učiniti te ovisnim tako da ne možeš da odeš. Jer kako da odeš kad nemaš ništa svoje? Kako da kreneš iz početka kad ti je sve u njenim rukama? Zapamti, financijska kontrola nije briga već zatvor. I jedini ključ od tog zatvora je tvoja hrabrost da tražiš svoju nezavisnost nazad.